Željko Lakićević iz Ratara je još pre mesec dana posejao pšenicu, ali ona tek iznikla u nekim delovima njive. Kako kaže, uzrok takvog stanja useva je nedostatak vlage u zemljištu, a jesenja suša je otežala i samu setvu. Oranje nije moglo, samo tanjiranje, i to nije moglo da se obradi kako je trebalo, mislim na dubini koje je trebalo i tako, ali trudili smo da uradimo koliko je moglo, a mnogo manje je žita posejano ove godine. Ljudi nisu mogli da spreme, nisu imali finansijski možda da plate da neko to uradi sa velikom tanjiračom i sve to, jer nemaju računa koja je cena pšenice bila ove godine i ovo sve. Ja mislim da mnogo manje je posejano nego prošle godine. Iako je prethodnih dana u većini mesta padala kiša, zemlja je i dalje žedna, kažu poljoprivrednici. Za sad jeste, malo je palo kiše i ovo što će biti, što nije niklo, mislim koliko je niklo, možda jedno 20-30% je niklo, gdje je bilo malo vlage, neke vlage kao, tu je niklo. Što se tiče žita, niće, možda jedno 70% će da nikne, 90% je klijavosti žita. Ovih dana ratari se najviše pribojavaju jutarnjih temperatura ispod nule. Pošto je ovo sad, nije niklo, krenula je klica i to, bojimo se samo ako slučajno dođe do mrazeva ili nešto, da ne bi slučajno usanulo žito ili uništilo klicu. Meteorolozi narednih dana najavljuju formiranje snežnog pokrivača, dok se slab ili umeren mraz može očekivati naredne sedmice.